Pre svega, želio bih da čestitam svim učesnicima u ovoj političkoj borbi, svim onima koji su predali svoje liste i koji su učestvovali na izborima. Nakon toga, naravno, želio bih da čestitam i svim onima koji su uspeli da uđu u Skupštinu opštine Kula. Očekujemo njih da će biti konstruktivna opozicija i da će pomagati vlasti i Srpskoj naprednoj stranci da opštinu Kula vodi u pravom smeru. Ono što je značajno i za Kulu i za Srpsku naprednu stranku jeste da ovo je istorijski uspeh Srpske napredne stranke. Mi smo pre 6 godina preuzeli obavezu da upravljamo opštinom Kula i iz izbora u izbore u ovih 6 godina podrška građana i u apsolutnim i relativnim ciframa je rasla. Poslednji skok, odnosno za 2 godine, smo uspeli da sa 42% dođemo na 62%, što znači da su ljudi prepoznali i da su videli da ono što obećavamo i uradimo. Ono što je značajno za opštinu Kula, to je da ćemo mi u nastavku i u narednom periodu dati sve od sebe da opština Kula bude i lepša, i zdravija, i bogatija. Daćemo sve od sebe da iz opštine Kula mladi više ne odlaze, da se počnu vraćati nazad, da ljudi u opštini Kula budu srećni što ovde žive i naravno da rade, privređuju i da uživaju u životu koji će provesti, nadam se, u opštini Kula. To je to. Jedno pitanje samo. Po vašem mišljenju, koja lista je napravila najveće iznenađenje? Po mom mišljenju, a mislim da kolege dele, prosto konstantno smo ovde bili, jedan tim ceo je radio na svemu ome, nije bilo velikih iznenađenja, rezultati su bili očekivani. Na kraju, sem toga što sam svakako udušenjen našim rezultatom, mislim da nijedna lista nije prešla cifru koju smo mi očekivali da će ostvariti. Hvala. Da li može jedno pitanje, samo da možda imate lično neki razgovor, da ste vodili ko će biti novi predsednik opštine? Nije se razgovaralo o tome, ponovit ću još jednom, Srpska napredna stranka je tim, kogod bude predsednik opštine, bit će dobar izbor i svi ćemo mi raditi zajedno u interesu građana Kule. Hvala.